Dobrodošli na našem kanalu, spoštovani Ruben Papjan, visoki ezoterik, celo življenje se že ukvarjate s parapsihologijo, z metafiziko, z energijskim zdravljanjem, imate svoj inštitut, raziskujete in počnete še marsikaj, o čemer bova tudi govorila med današnjim intervjujem. Hvala, što ste se odzvali. Hvala i vama. Nekaj tem bom izpostavila, ki bi želela z vami podebatirati. Pravite, da se bodo ljudje delili na dve rasi, na stare in ne mlade, ampak stare in nove. Pravite, da v prihodnosti vidite človeka, ki znotraj sebe downloada informacije, ki jih potrebuje za svoj najbolj kvalitetno življenje, kot zdaj recimo počnejo računalniki. Zelo, zelo zanimiva trditev, bi me zanimalo več. Kaj se dogaja, česar mi ne vidimo, tudi to me zanima, se pravi ali v ozadju, na drugih vibracijah, na drugih frekvencah. In pa tudi me zanima recimo vsebine fantazijskih knjig, filmov, science fiction in tako naprej. Obstajal bo novi človek in stari človek. Zdaj, kakšna je ta razlika oziroma kdo je ta novi človek? Ljudi se neće deliti na dve rase, nego, dozvolite je da objasnim sada plastično nekim primjerima. Ovako. Kakvi su ljudi generalno danas? Svi mi živimo u nekom očekivanju. Uvijek je bilo tako. Sad, ali u očekivanju čega? Neki ljudi žive u očekivanju sutrašnjeg dana. Neki očekuju sutrašnje čudo, novost, preokret i tako dalje, realizaciju svojih želja, realizaciju svojih nada. Znači, oni žive, oni to ne znaju, ali non stop kod njih ovdje očekivanje sutrašnjeg dana. Neki ljudi, mnogi, žive u očekivanju jučerašnjeg dana. Šta to znači? Oni vrednuju svoju prošlost mnogo više i dublje nego to što dolazi sutra. Tu niko nije kriv niti nego vreme radi svoje. I kad tebi sutrašnji dan ne donosi više mnogo ono što ti očekuješ, ne znači da ne donosi, nego ti ne vrednuješ, onda vrednosti prošlosti postaju bitnije. Sjećam se kad smo mi pre 30 godina i sada zamisli takve priče svaki dan. Znači, ti ljudi žive u očekivanju povratka jučerašnjeg dana. Znači, realno sistem apsolutno ne napreduje, ne razvija. On pregledava filmove koje je gledao 18 puta. Postoji retka, treća kategorija kako funkcioniše u očekivanju današnjeg dana. To je krajnje interesantno. Kad čovek, ajde kažem, ne overvalue, ne vrednuje previše svoju sopstvenu želju i svoju sopstvenu nadu. Pazi, nema kategorizacije gde je vrednovanje više ili manje. Ti ljudi, to je jedan mali spektar, žive današnjim danom. Oni dozvoljavaju, znači očekivanju promjene sada. Oni žive današnjim danom. Pokušavaju, oni to ne znaju, pokušavaju da svoj biološki ritam, da, ajde kažem, izrezoniraju sa današnjim, sa sadašnjicom. Znači, mi već imamo 3 različita sistema procesiranja. Evolucija, sad prelazimo na vaš pitanje. Evolucija ide napred. Menja se ceo svet. Ja ne podrazumevam samo ljudski svet. Menja se biologija, menja se klima, menja se vibracije, menja se eter, sve se menja. I u tom slučaju, znači, i mi kao ljudi, kao rasa, treba da se adaptiramo. Nas niko ne pita. Mi moramo da se adaptiramo. Sad, ko će se adaptirati od ove 3 varijante? Onaj koji živi jučerašnjim danom ili očekuje njega, taj već ne živi danas. Znači, njemu sistem postaje staromodan, star. On procesira signale kojih u realnosti nema. I tu dosta nastaje konflikta. Sistem automatski pravi selekciju. A sada kad je COVID show počeo i on će se nastaviti, ta selekcija ide mnogo radikalnije. Postoji ona druga kategorija, ljudi koji očekuju sutrašnji dan. Ali kad ti tog čovjeka pitaš, a koji sutrašnji dan ti očekuješ?
sutra ili za 25 godina. A sve to zavisi od tvojih želja i fantazija. U kom dijapazonu ti fantaziraš? Ako ti fantaziraš u dijapazonu 20 godina, ta fantazija nema ni trunke smisla. Zato što ti se nalaziš u nekom selu, a fantaziraš da budeš u Los Angelesu velika zvezda. Hoću reći, tu ima mnogo koraka. Znači, ti treba da isfantaziraš prvi korak, pa drugi, pa treći, pa četvrti. Znači, i ti ljudi su lost in time. Zato što ako ovi nazad gledaju isti film, ovi non stop neke parčiće iz budućnosti procesiraju koji nikako da se spoje. I onda se dive što su njihove želje i fantazije se ne realizuju. Obično se krivi ceo svet. Ni to ne valja ništa. Onaj mali segment faktički koji živi u današnjosti, sadašnjosti, znači očekuje današnji dan, pokušava da se menja zajedno sa spoljnim promenama. I tu za neko vreme, by the way, to ne znači da će biti, to već ide. Nastaje dve kategorije mentalnog procesa, takozvani novi ljudi ili ljudi doba promena koji su se adaptirali ili adaptiraju se i ljudi koji nikako se neće moći da se adaptiraju. Takozvani stari procesi. Tu nastaje ta separacija. A ne znam da li sam uspio da objasnim šta znači novi stari. Da, super ste objasnili, sve jasno. Samo ja imam novo pitanje u vezu tom. Ali človek sam izbira, je to li stvar sam svobodne volje, ostal bom v preteklosti, živel bom danes ali pa izbral bom tisto prihodnost? Vi znate, baš sam prekjuče sam imao opet intervju i opet volja. Kad mi kažemo volje, šta mi podrazumevamo pod reč volja? Ako možete meni da objasnite, ja ću tako prići. Šta je to volja? Sad kad ste to rekli, sve ste mi pojasnili, ja nimam više pitanja u vezi toga. Ali ja ću vama ipak da pojasnim. Reč volja znači pobeđivanje samog sebe. Obično mi tako podrazumeo. Znači, ne radi mi se, ne hoda mi se, ne jede mi se i ja svojom voljom pobeđujem sam sebe. Ja uradim, napravim korak. Prvo pitanje. Da li je imalo smisla praviti taj korak? Napravio sam korak da pobedim sebe, ne razumejući da je to možda najgluplja stvar što sam trebao da uradim. Ali pobeda samog sebe se smatra za pobeda. Pravac koji sam napravio se ne razmatra da li sam uopšte trebao to da uradim. I zato pod reč volja i korak, kad mi kažemo volja, ne podrazumeva se mozak. Podrazumeva se emocionalno stanje, pobeda samog sebe i onda sav si pun sebe, što si uspeo da uradiš glupost koju do sada tvoj sistem sprečavao da uradiš. Tu postoji taj segment, kvalitet njegovog života, to je njegova odgovornost. Tu on ima tu takozvanu slobodnu volju, znači choice, šta će izabrati za promenu. Prvo, hoće li se taj čovek menjati? Znate šta stagnira bilo koga od nas? Naše navike, najbanalnije navike, kakva god, što dobra, što loša. Veličina naše kauče, mekoća naše kauče, to mesto gde je njegovo dupe sedelo pa se podgrejalo. I onda iz godinu i godinu nastaje rutina. Ništa se ne menja. Pitanje, a zašto bi, čovjek pita, onaj dan sam imao razgovor, a zašto bi ja menjao kad se ja osjećam konformno? I on je apsolutno u pravu. Konformizam je taj koji neće dozvoliti razvoj. Na kraju krajeva, ako mi pogledamo ljudsku istoriju, rapidan razvoj čovečanstva, što se tiče tehnologija, nauke, svega, uvek je bio posle rata, kad se uništava prošlost. Da li čovek sposoban da uništi svoju prošlost od juče, ne uništi kompletno, da ukapira da toga stagnira? Jako retki to da rade. Jako retki. On će uvek da izabere put koji je
najkomfornije za njega, najudobnije, a ne najpravilnije. Plus, koga ti imaš da pitaš za to? Ili imaš nekoga da pitaš koji je moj sledeći korak? Ponekad imam i takve razgovore. Šta god je čoveku da kažem, šta god ja vidim u njegovoj budućnosti, to ne znači da je to, on njemu odgovara da preuzme takvu obavezu, koraka i odgovornosti da bi došao do te budućnosti. Znači, mi kad kažem ja želim nešto, realno mi podrazumevamo ovako, da sedim kući od 10:30 do 15 do 11, nek mi donesu to. A ne, ja sada odem i 5 godina radim nešto. Znači, naša želja također postala vrlo konformistička, a ne kreativna. Ima normalno ljudi koji ne rade što mi, ja pričam o veličini, količini ljudi. I onaj koji menja svoj dan u skladu sa promjenama, taj napreduje sasvim normalno, realno i razvija se. Sad vidim kako postoje različne realnosti. U stvari, kad govoriš sa nekom, kad si govorio 3 leta nazaj in gledaš ga, kot da ti je tujec. In to je to, ni se premaknil, ostal je nekje v enem drugem svetu, v eni drugi realnosti, ki ni več tvoja. To je zdaj zelo jasno postalo po teh 2-3 letih korona šov, kot vi rečete. A lahko greva v prihodnost, skok v prihodnost, 2050, recimo, to ni neka daljna prihodnost. To bova še midva doživela najbolj. Jedan od nas sigurno. Pitajte, šta vas zanima? Kakšen bo človek 2050? Koliko bo res drugačen od tega, kar je človek 2022? Vi sada upoređujete kategorije koje između imaju već korake. Hoću reći, 20 i 50 ne može se uporediti. Tu ima još koraka pre 2050. Čovjek, generalno, znači ne za sve, ali ako uzmemo jednog neprosječnog, jednog primjernog čovjeka koji danas, ko što ste vi rekli, taj isti čovjek od pre 3 godine uopšte nije isti čovjek. Prvo, pogledajte sebe. Pre nekoliko godina, šta smo mi ljudi mislili? Mi smo, ne mogu da kažem da se borili, ali mi smo trkali za uspehom. Šta se podrazumevalo pod uspehom? Količina novca, element prepoznavanja, apsolutni egocentrizam, ja i moje mišljenje, uopšte nije bitno bilo koje mišljenje, znači ja i moje mišljenje. I onda dolazi korona šov koji nije završen. Nastaje izolacije koja je normalno bilo vrlo smišljeno, osmišljeno, napravljeno. I u toj izolaciji, šta se događa sa tim čovekom? U Srbiji, gde se ja sada nalazim, bilo 2 meseca, nešto manje, u Holandiji bilo 6 meseci. Njegov sistem za to vreme potpuno reorganizuje unutrašnje vrednosti. Prvo što posla nema, automatski nema uspeha, automatski nema novca. Druga stvar, nikoga ne čuje, nikoga ne zanima njegovo mišljenje. Znači, on postaje izolovan sam. I tek u to vreme čovek kreće da se suočava sa svojom besmislenošću. To upravo tako je i bilo. Zato što smisla nema. Pričamo generalno. Imam sasvim druga kategorija ljudi koji su mnogo iskreirali. Upravo zato što njima falilo suočavanja sa samim sa sobom. Spoljni šumovi mu jako smetali. Naprimjer, ja. Zato što ja uvek kreiram nešto. Ali to mi je već u navici. A mnogi ljudi, mnogi, bukvalno izgubili svoje osnove za svoje razmišljenje. A tamo je praznina ispala. Ako ti izgubiš to. I znate koliko samoubistva je bilo za korona šov? Ogromna količina u svim državama. Ne može čovjek da podnese sam moću. Šta to znači? On ne može da podnese sam sebe. Zato što realno ni ne poznaje samog sebe. Neko skočio iz prozora, by the way, između mlađih bilo mnogo samoubistva. Neko nije. Neko je preživio. I sad. Prošlo, na primjer, 3 godine i on izlazi u svet. Ali i njegov komšija se promeni, i ovaj se promeni, i ovaj se promeni. Taj čovjek postao mekše. Danas su ljudi kao ljudi, generalno, mnogo mekši. Nisu toliko rigidni, nisu toliko odlučni kao što pre 3 godine.
Znači, te 3 godine već su promenili čovečanstvo. Da li to dobro ili ne, sigurno da. Kao antivirus neki. I taj antivirus menja. Danas čovek vrlo pažljivo kaže hoću. To hoću više nije kao pre. Pre on imao pravo da kaže hoću, a sada on nije sasvim siguran da li neko sluša njegovo hoću uopšte. Što je dobra stvar. 50. godine, sad se vraćamo na vaše pitanje. Vi morate, zato što ja da bih downloadovao podatke, meni treba malo preciznije pitanje. Koji spektar čoveka vas zanima? V enem od intervjujev ste omenili čipovi, da bo človek sposoben v določenem času downloadati, kot ste tudi zdaj omenili, informacije, ki jih potrebuje za svoje življenje. To nije još uvek 2050. Taja. To će biti kasnije. Ajde ovako ću reći. Čipovanje. Prvo što, koncept čipovanja ružno zvuči, ali koncept digitalizacije, komunikacije, tako ćemo reći, nije nova stvar. Eksperimenti su počeli otprilike 60-ih. I to su počeli i Amerikanci, i Rusi, i tako dalje. To je sasvim normalan razvoj evolucije. Kad mi sada pričamo, evo ja i vi, to se smatra komunikacija sporog, nižeg razvoja. Zato što šta mi radimo? Naše procesi kodiramo u neku nama za sada poznatu formu koja se zove reč, koja je vrlo spora. Znači to dugo traje. Zato što mi nemamo druge forme. Kako bismo to uradili? Digitalni svet ili digitalizacija dozvoljava nama transport podataka u vrlo kompaktnom formatu. Tamo nema jezika kao takvog govora. Znači, zamislite, kako bi bilo da mi nađemo interfejs, isto kao mikrofon. Danas kad, na primjer, pevač peva u mikrofon, njegov glas se transformiše u digital signal, on ne ostaje analognom, transportuje se i reprodukuje se nazad u analogni kad dođe do prijemnika. I to rapidno ubrzava transport. Priča se samo o transportu informacije. Kad bismo mi mogli faktički da priključimo, figurativno rečeno, mikrofon na naše pevanje unutra, nastaje ista stvar. To što ti hoćeš da kažeš, ne možeš da kažeš, ne treba da žvačeš toliko dugo. Mozak procesira strašno brzo, sve što ja hoću sada da kažem, nego moj aparat strašno usporava proces. Drugog nemam. Sada zamislite kad moj mozak uradi, interfejs, takozvano digitalizacije, package transport do vas, kod vas ide obrnuti proces, to što se događa upravo sada kad ja i vi razgovaramo. Ista stvar. I vi pravite ponovo analogiju i vi realno, vaš mozak odmah primio sve. Cela knjiga je u vama. Vi kažete, da, ali ja nju nisam čitala. Pa sad, pitanje, da li je u pitanju proces čitanja ili znanja? Što znači, ne moraš da čitaš da bi ti znao. Ti ćeš znati. I onda onaj deo koji tebe zanima ćeš samo onako rewind, up and down. I ti eksperimenti su počeli onda. 80-ih su bili mnogo veći napreci, bili su napravljeni već prototypes, integrisani u biologiju, ne kažem čovjeka, u biologiju, ali, da kažem, interfejs je bio veliki. Danas interfejs taj, ko što vi zovete čip, on je mikron, njega se ne vidi, on je toliko mali da procesira to. I da li mnogi ljudi imaju integrisano to? Naravno. Ali mi... Naravno, mnogo. Već imaju. I ne jedan, ne dva. Na kakav način to se integriše? Na kakav način? Objasniš. Ok. Pre nekog vremena, kad je to nije bilo još uvek commercialized, a sad uzadu komercijalizaciju, obično su to radili uz pomoć zubara. To je najprostiji način. Čovjek išao kod zubara, otkud znaš ko je zubar, i tamo kad ti stave plombu, nešto se integriše unutra. To je bio taj. Ili za vreme operacije. Znači na najbanalniji način.
ali to je integrisalo kod običnog čovjeka, kod različitih vrsta ljudi, znači sa jakim genetskim kapacitetom, sa prosječnim genetskim kapacitetom, muškarac, žena, da bi ti dobio celu statistiku. Da, a sada to ide jako prosto, eno ti vakcinacija. I mnogi ljudi, ima ljudi koji ne, nešto mašu rukama, glavom, ne, da, pa ljudi ne razume, ko vas pita? Ti ako ne budeš digitalizovan, ko što sam ja i onda govorio, za neko vreme ti nećeš moći ni da dišeš, u figurativnom smislu. U stvari, nikoga ti više ne zanima, zato što ti si toliko staromodan kao kompjuter, da ti ne možeš da procesiraš. Čovek koji ima integrisano za neko vreme, nema vremena da sluša tebe. Ko što sada ljudi, na primjer, ne znam da li znate ili ne, čitanje knjige se rapidno smanjilo i smanjuje se. Ne suština, nego sam transport informacije, čitanje, do te mere spor proces, da smo mi navikli na medija mreže. Compact, cut, no emotions. Tolstoj je pisao, ne znam koliko pejđova je napisao, pisao samo jedan dub, jedno drvo pisao. O svakom listu, u ono vreme to se vrednovalo, druge nema. Danas ko će to da čita? To je opterećenje mentalno. I zato informacija postala kompaktnija i minimalistička. Tu nema dobro ili loše, svako vreme traži svoje. 50. godine, mi ćemo biti svi, ljudi će biti svi takozvano čipovani ili interconnected. Ja bi to pravilnije rekao. Šta to nama, i to je neophodna stvar, barem za globalizaciju naše planete ili unifikaciju naše planete. Banalna stvar, vi imate pasoš. Mi smo toliko staromodni da naš identity je printed paper. To je nivo majmuna. Znači, tvoj identity kao takav u sistemu ne postoji. Onda oči, prste, a sada zamislite da tvoj identity non stop online, kao GPS, kao automobil vaš. Znači, ne samo tvoji pokreti su non stop. Ljudi misle da će njih neko da prati. I sad, znate kako, koga ti zanimaš uopšte, da bi se trošio sekund vremena da se ti pratiš? Ako tebi u životu sve u granicama moralnog normala ili kakvo god, živi sebi, obrnuto, ti ćeš biti više slobodan. Tvoje dete izašlo napolje, ti ćeš biti siguran. Za sada ovo obezbeđuje sigurnost mog deteta ili unuka. A sada zamisli kako smo mi živjeli pre 30 godina, eventualno 40, kad dete izlazi napolju i ti ne znaš šta se događa sa svojim detetom. A sada zamislite, hvala Bogu, sada ima to. Sada zamislite digitalizacije, znači zdravstveno stanje tvog deteta, emocionalno stanje, stresovi, travme, povećan pritisak, šećer, sve to se momentalno zna. Znači, čovek postaje u tom slučaju mnogo zaštićeniji, njegov cela struktura i funkcionalniji. Da li će se to koristiti također u nekim destruktivnim, negativnim ovim smislovima? Sigurno da. Ko što se koristi i sada. I pre. To je sasvim normalno. U našoj civilizaciji nikad nije bilo sve super. Ali mi pokušavamo, civilizacija pokušava da radi da, ja te kažem, ti destruktivni faktori budu pod kontrolom. Tako će biti 50. Vama ne treba pasoš, vi imate svoj internet identity ili IP. Ali se, ko omenjate te nove programe, ali se današnji otroci že rojevajo s tem programom, naprednim programom in ne bo potrebno pri zobarju, kot ste omenili, Ne, to je staromodno. Niko to više ne radi kod zubara. To su bile eksperimenti. Sada se to unosi direktno u organizam i to se ni ne osjeća. Sad sve to se unosi da bi bilo masovno kroz injekciju. That's okay. Posle neće biti ni to, nego za vreme rođenja, momentalno, automatski, 50.
Znate kako, tu ima mnogo svojih pluseva. To se zove evolucioni rast. Bukvalno. Da bismo se pretvorili u višlju rasu višljeg razvoja svjesnog. Mi se sada nalazimo na nižem svjesnom razvoju. Zato što mi još uvijek sipamo neku tečnost u neku kantu, sednemo u nju i vozimo se iz tačke A u tačku B. Nama treba još uvijek 4 točka i nafta. Mi nismo još uvijek mnogo visoki. Kaj bi lahko rekli leta 2050 o teleportaciji? Teleportacija je kao takva besmislena stvar. Mi sada ne gledamo na teleportaciju kao wow, ali realno. Da li tebe zanima fizičko preseljenje iz tačke A u tačku B ili svi podaci, sva informatika povodom te tačke koju ti hoće? Evo, vi ste sada došli do mene. Zašto ste tu? Ide interrelacija između vas i environmenta, da? To je cijelo smisao. Znači, vi se nalazite tu, vi krenete u interrelaciju. A sada zamislite, nedolaskom fizičkim ovdje vi imate apsolutno sve to. Kao da ste tu. Znači, fizički vas odande vaditi, staviti tu, nema ni trunke smisla. Zato što sve te emocije, sva ta način razmišljenja, sve što vi treba da vidite, sve što vi treba da čujete, doći će do vas. Što se događa kod vas u snu. Tako da teleportacija je malo besmislena stvar. Ako pitanje da li se rade eksperimenti povodom teleportacije ili formiranje prototipa te biologije, da, ali to je strašno komplikovan proces koji ne može da opstane kao takav. On se raspada. To nisu novi eksperimenti. Tako mi još uvek gledamo na ezoteriju na današnji dan iz pozicije neke magije, nekog čuda i onda zato čim kažeš magije i čudo, tu nema granica. Znaš, svaka glupost potpada pod magiju i čudo. Ezoterija ima svoju vrlo tvrdu matematiku i logiku. Zašto bismo radili nešto što nema potrebe da se radi? Ako nas zanima rezultat, mi ćemo ići drugim putem. Razlika, vi omenjate bistveno razliko med ezoteriko, komercialno in visoko ezoteriko. Ezoterija kao takva, šta god se podrazumeva pod ezoterijom da ne objašnjavam, ili nevidljivi procesi koji nisu dostupni čoveku, a utiče na njegovo postojanje. Ajde kažem, nevidljivi signali, procesi, energije, kako god. Oni su nekada bili korišćeni od staro vreme za ozdravljenje, donošenje sreći, tako dalje. Zato što drugih metodologije nije bilo. Naprimjer, medicina kao medicina ona krenula da se razvija mnogo kasnije, u 19. veku. Naprimjer, medicinski fakultet u Beogradu bio formiran 1920 godine tek, znači kao institucija. Znači, onaj način pomaganje čoveku ili promene situacije bi se zvala magija i tako dalje. Početkom 20. veka, kad civilizacija već krenula da raste, kad se već nauka kao takva dosta se formirala i cela civilizacija prihvatila to sad, cela. One nacije koje treba da prihvataju. Ti imaš onda problem. Što u svakom selu sedi po jedna baba koja nešto radi na svoj način, korisno ili ne, irelevantno. Ali ti nemaš organizovane strukture da bi ti mogao da proširiš, na primjer, na ceo grad. Plus, quality control ne postoji. I zato se formiraju industrija kao što je medicina. Da bi bio standardizacija, quality control i ustanovljeni procesi koji su jednaki. A ne svaka baba smišlja svoje. Da bismo mi imali na kraju krajeva nauku kao nauku. To je vrlo pravilno. Da, i krenulo se formira. A šta ćemo raditi sa ovim svim babama, sa ovim umetnicima, tako ćemo reći, koji postoje? Krenulo eliminacije njih. Bukvalno. Kako? Medijski. To ne postoji, to je laž, to je laž, to je laž, to je laž, to je laž. I za, da kažem, 50, 60, 70 godina se eliminisalo to. Znači, ti nećeš naći sada stručnjaka
Ti ćeš naći neke ljude koji sasvim normalno, prirodno nešto osjećaju, nešto imaju i tako dalje, ali nemaju metodologije. Nigde se ne uči. Nema takve metodologije. Englezi, vrlo pametna nacija, svejedno tu su vidjeli ekonomski interes i to odličan i ne samo ekonomski nego i marketinški interes i propagandijski. Oni su lepo uvalili civilizaciji tu komercijalnu ezoteriju na jako prostom, ja bih rekao primitivnom nivou koji je sasvim zadovoljavajući za onog čovjeka koji traži. Yoga, meditacija. To je to. Ti moraš da daš neku hranu. I od početka veka oni su krenuli da forsiraju te prilaze kao forma ezoterije. I ljudi, civilizacija, pojela to. Oni se bave meditacijom. Dok se bave meditacijom, super, ne ulaze nigde, nikome ne smetaju. Dok se bave jogom, odlično, ništa ne znaju. Oni su, kako kažem, controlled. Od toga ezoterija nije postala prosto. Same države, već visoke, oni non stop rade istraživanje, eksperimente u visokoj ezoteriji. Znači, pitanje, kao nauka, kako funkcioniše ovaj svet, koji su protokoli, kakve su formule. I to u svakoj visoko razvijenoj državi je prioritetna, zatvorena, top secret materija. To je visoka ezoterija. Da bi ti napravio ezoterika visokog, što je strašno teško, onda ti kao država treba da pronađeš adekvatan genetski kompozit. I onda od dece se uzimala krv, blato i mokraća. Da bi se razjasnilo između 10 miliona da li ima barem 2-3 specifičnog kompozita genetskog deca. I sa tom decom, ta deca su se pratila, ona se razvijala, 99% od njih ne postaju ništa, zato što mama objašnjava kako treba živjeti, škola objašnjava kako treba živjeti, znači pretvaraju ga u prosječnog čoveka. Ali između njih ima i prgavih, pošto sam, na primjer, ja, koji ipak kopaju. Ti su interesantni za dalji razvoj i edukaciju u tom nevidljivom svetu. To se zove visoka ezoterija. Ja, kakšne učinke, o katerih govoriva, ima visok ezoterik? To se pravi, kakšno je njegovo delo v primerjavi z temi, ki sva jih pravkar omenjala? Dolazi kod mene nije bitno, jedna porodica sa nekim detetom. Dete ima devijaciju određenu, na granici sa autizmom, autizma dijagnoze nema. Prvo, moram da znamo, ja jako poštujem medicinu kao nauku. To no comment. Ne kao strukturu implementacije, nego kao nauku. To je gigant. Ne može da se odredi da li ima autizam ili nema autizma. Šta se događa sa detetom? Dijagnoze kao takve nema, ne može precizne dijagnoze. I sada, ta porodica traži pomoć svom detetu da bi se dete razvijalo, da za neko vreme ide, da bude sa ostalom decom. Sad, ti ideš, ljudi traže, na primjer, odlaze kod nekog bilo kog stručnjaka, nije bitno. Šta on može njima da ponudi? Mahanje rukama? Za šta mahanje rukama? Kad ovdje ni dijagnoza se ne može odrediti. Dete takozvano zdravo, a sistem ponašanja je specifičan. Nije to upala ovde, znaš, da bude jasno. On se trudi sigurno, taj čovjek, on hoće da bude koristan. Meditacija, joga, sve te stvari koje postoje. I onda faktički ta porodica traži nekoga koji bi mogao prvo da zna. Da bi ti saznao, ti moraš da imaš dostupe, bukvalno internet u glavi, da se povežeš sa njegovim podacima koji su u njemu, pa da googluješ tamo, da pronađeš gde nastaje konflikt, kog tipa konflikt koji uopšte nije zdravstvenog porekla, koji može uopšte nije u tom telu, šta je bilo za vreme rođenja, formiranja, u kom momentu i kad je krenulo plus. Ok, našao si, ako imaš takva znanja. Našao si, a sad menjaj to. Zato što realno konflikt nastao od pre 5,5 godina, dok se formiralo u crevu majke. Taj sistem. I kako ćeš ti to da pomogneš? Šta ćeš da
lečiš. Reći lečenje u našem slučaju nije aktuelno. Onda faktički treba ići tamo, bukvalno kao kompjuter. Naći gdje je bug, izbrisati bug ko da ga nije bilo i poslije toga implementirati nešto što mnogo intenzivno će krenuti da se implementira do današnjeg njegovog dana, što će da potrajati od 6-7 mjeseci implementacije. Bukvalno razvijaš nešto što se nije razvilo. E sad, ako vi nađete nekog ko može to da uradi, ja bih htio da ga upoznam. I onda posle određenog vremena moraš da znaš i kako će se implementirati danas i šta će se promeniti. To je visoko ezoterija. To se ne radi niti rukama, niti energijama. Visoka ezoterija najbliže digitalnom svetu. Tako funkcioniše digitalni svet. Znanje u visokoj ezoteriji je crucial. Krucijalna stvar imati znanje. Znanje dobiješ isključivo od onog koji sam to izna i vaspitan u tom kontekstu. Na ulici toga nema, u knjigama toga nema. Znate zašto? Zamislite kad bi bilo takvih mnogo. Možete li zamisliti šta oni mogu da urade? Kad ti toko jednostavno googluješ i ulaziš i menjaš. Zato vrlo pravilno što u našoj današnjoj civilizaciji ezoterija, generalno sve to spuštena, pritisnuta što niže moguće. To kažem ja koji se bavi time. To je pravilno. Ali po vašem mnenju komercialna ezoterika naredi več škode kot koristi? Nikako. I to je vrlo opet pogrešan način razmišljanja. Ne samo vaš, generalno. Napraviti škodu čoveka ili loše čoveku 50 puta teže nego njemu pomoći. Čudno zvuči. Zato što čovek ima imunni sistem. To mu je najveće ezoterija. Imunni sistem, taj koji non stop radi da održi sistem u neutralnom funkcionalnom stanju. To ti je kao reka koji teče u jednom pravcu. I sada zamisli, ti si u reci i ti plivaš u tom pravcu. To što rade obično komercijalno ezoterik, on pripomaže, ne možda ne znajući, a svejedno pripomaže. Nema tu ništa loše, može i korisno. I sada zamisli da ti treba da srušiš taj sistem. Ti kao plivaš suprotno od toka. Da bi ti naškodio čoveku, ti moraš mnogo da znaš. Šta znači naškoditi čoveku? Gde ti treba da impliciraš taj bug, da imunni sistem ne prepozna i ne uništi njega. Ne znam, sam uspeo da objasnim ili ne. Ste, hvala. Visoka ezoterika, še nekaj vprašanj bi imela v zvezi s tem. Kako visoki ezoterik ve, kje je njegova meja? To se pravi, rekli ste, lahko greš notri v sistem človeka, v zelo detajlen sistem in spremeniš zadeve. Kako veš, kje je tvoja meja kot visoki? Meja, šta to znači? Meja na sredstvo. Granica. Kako znaš, gdje je tvoja granica? Fenomenalno je pitanje. Taja, fenomenalno je pitanje. Odlično je pitanje. Moralne granice i vrlo tvrde moralne granice, ne emocionalne, moralne granice su jako bitne za čoveka koji se bavi visokom ezoterijom. Upravo zato što on ima mnoge mogućnosti. Znači, njegov subjektivizam ne sme da bude subjektivan, nego objektivan. Plus, ja kad učim ponekad, sad mnogo retko učim, zato što sam se udario u nauku i imam otkrića raznorazna kombinatorika. Jako bitno da te neko vodi u moralnu kategoriju. Naprimjer, dok čovek nije tražio pomoć, ti ne smeš da prilaziš njemu. To je njegov life, to je njegova obaveza, njegova odgovornost. Ako čovek traži pomoć, to ne znači da ti treba da daš tu pomoć. Prvo treba razjasniti da li uopšte je taj čovek gotov da primi pomoć. Plus, kako on vidi tu pomoć.
Kad on traži pomoć, on hoće da nju dobije onako kako on misli treba nju da dobije, što nema veze sa pomoću. Ali opet je njegov problem. Znači, i tu postoje druga kategorija. Da li ima potrebe, da li je sada vreme pomagati ovom čoveku ili vreme nije stiglo. Plus, kao što ste dobro rekli, šta će biti posle toga kad ja, na primjer, radim sa ovom čovekom? Sve je super. Šta će biti posle 3 meseca? Njegove promene. Biće promene? Biće. Ali kakve promene, osim osnovnog problema koji nestaje? To utiče također i na njegov karakter, na njegov emocionalni spektar, na njegov mentalni spektar. I kao visoki ezoterik treba da zna, ajde da kažem, kao projekat, bukvalno kao ima projekat. Danas početak, ovo je kraj. Šta ja tu imam i kakve uticaje na okolinu i tako dalje može da ima te promene koje ću ja uneti. Sad, kako vama da kažem, on mora tačno da zna gde su njegove granice. Plus, nemojte zaboraviti jednu stvar. Rad sa čovekom, to je interrelacija. Ne pričamo o energijama i tako dalje, to je mnogo nizak nivo za to. To je banalna stvar se uči. Priča se o preciznom, tačnom radu. Znači, ako postoji određena infekcija ili bug u tom internetu i ja imam sada Bluetooth sa vama, što znači interrelacija je obostrana. Znači, taj bug, zato što ja sam se naštelovao na vaše frekvencije, može da utiče na mene. Da bude impliciran sa moje strane. Znači, meje ili ograničenje ili granice, ja sam postavljam da slučajno ne uđe više nego što treba. Da bi sačuvao higijenu sebe. I to su granice. To ima toliko da se uči kako i šta da bi čovek tačno razumeo tu materiju i gde su njegove granice. Zanima me, kakšna znanja so to? Rekli ste, da ne obstaja to napisano v knjigah, da za to ne obstajajo šole, da enostavno za to moraš biti izbran. Ne izbran. Moraš da nađeš onoga koji zna, što je najteža stvar na ovom svetu. Najteža. Realno je najteža. Ona se ne propagira i nema potrebe da se propagira. Ajde da kažem ovako, da se nije raspao Sovjetski savez, ja sam to davno govorio, da se nije raspala država, ja i vi ne bismo se upoznali. Ovakvi koji ja ne šetaju ulicama. Nego raspad Sovjetskog saveza srušio mnoge strukture. Znači, ja ću ljudima reći, mnogi ljudi mladi, isto ko nekad sam bio ja, oni se strašno zanimaju za tu materiju. Ne savjetujem ići u tom smjeru. Ne savjetujem, zato što ta sfera traži posvećivanje celog svog života tome. I ti živiš u tome. Tvoj sistem razmišlja potpuno drugačije. Tvoj emocionalni spektar više nije sasvim ljudski. On ne vlada tobom, ti vladaš emocionalnim spektrom. Kako vama da kažem, to ne znači da je dobro ili loše, to je potpuni prilaz ka bilo kojoj vrednosti. I onda feeling of time se menja. I onda ti niti kasniš, niti žuriš. Vrednuješ sutrašnji dan samo onoliko dok on nije nastao. Znači, nemaš više planova kao takvih. Dozvoljavaš da svet sam se menja oko tebe. Ali da dođeš do tog nivoa, tebi treba 10 godine. Ima li smisla uopšte se baviti time ili možda prostije, jednostavnije, čak i interesantnije živjeti normalan život kao svi normalni ljudi. Ali ako genetski se specifičan i ne možeš bez toga, ima takvih. Ne može, njegov sistem tako radi. Ima da tražiš čoveka koji će te naučiti, pokazati put. Se da malo približati človeku, kaj vse obstaja okrog nas, česar mi ne vidimo? Kako da? To je strašno interesantno. Strašno interesantno. Naprimjer, kad ja učim ponekad, i isključivo privatno ponekad,
Ja objašnjavam prvo kako je stvoren ovaj universe, zašto je on takav kakav je i šta znači kakav je, da li mi imamo predstavu. To je objašnjenje. To je upravo gde smo. Onda ide učenje zašto smo takvi kakvi jesmo i kakvi smo. Šta je unutar nama, od čega smo mi stvoreni. Ljudi obično to ne znaju i nemoj ni da zamisle da, na primjer, ja i vi, mi imamo otprilike 350 milijardi ćelija. Svaka ćelija je živi organizam. Ona se rađa, jede, pije, kaki, umire. I bez obzira na to, i non stop, evo dok mi razgovaramo, milione su umrli, milione se nove rodile. I bez obzira na to, naš sistem se ne raspada. Naša jetra radi ono što treba da radi. Ali ćelija jetre ne zna da je ona jetra. Ona živi svojim životom. I tako svi organi. Znači, na primjer, uvek govorim i to je lep primjer. To nije moj primjer, to je naučni. Ako smo mi najeli 1 kilogram za 24 sata masti, a mi to volimo da radimo, u tom kilogramu masti se nalazi samo 7 kilometara krvnih kapilara, kojih juče nije bilo. Odjedan puta ti imaš 7 kilovera mikrokrvnih kapilara. Znači, za 24 sata tebi prošlo 1000 i 1000 godina. Zamislite kakve su to mogućnosti, šta ti se događa unutra. Ljudi kažu, nemam energije. Pa ti sam stvaraš energiju ne znajući. Mi nismo konzumenti energije. Mi smo proizvođači te energije, i koja biološke, ne samo mi, i mravi, i slonovi, i tako dalje. I ta biološki quality of energy kao proizvodnje krajnje bitan za ovu planetu. Ekosistem podrazumeva taj spektar energije. Pod energijom ne podrazumemo struju, šta god se događa u eteru. Sada zamislite, opet naučni prilaz. Mi kao ljudi registrujemo, šta god mi registrujemo, energiju ili signale u određenom dijapazonu. Samo 30% po nauci, od postojećeg dijapazona svih energije i signala. Čime registrujemo? Vizualni spektar, audio spektar, miris, ukus, tako dalje. 70% dijapazona, mi to zovemo tamna energija. Ne tamna zato što loše, zato što mi nemamo čime da nju registrujemo. Ona je tu. Znači, sada na mene utiče 100% potencijala, 70% od kojih ja uopšte nemam kako da prepoznam. Ali 70% formira mene sada. Sada zamislite kad ti imaš kao ezoterik, osim tih 30%, na primjer, ovde 5% više i ovde 5% više. Znači, još kaže, recognize, prepoznaješ određene signale koje, na primjer, čovjek pored tebe ne prepoznaje. To potpuno menja način razmišljenja. Mi živimo u čudu. Čudo je svuda oko nas. Ja ne pričam o materiji, s time da i materija je čudo. Ja pričam na ono šta utiče na materiju, da se ona ne raspadne. I kad sam pre 10 godina, da kažem, iz javnosti u Americi otišao u metanauku i počeo sam sa naučnicima da istražujem materiju i ezoteriju u materiji, ne znam da li ste čuli ili ne, onda smo mi došli do vrlo interesantnih rezultata. Uspeli smo da aktiviramo nevidljivu ezoteriju prvo u vodi, onda u drvetu. Kao rezultat toga su se stvorile te ezogitare moje, koje su bile prezentovane širom sveta as innovation of the future, od Japana do Amerike svuda, i sada, evo, pre 2 meseca su se vratili iz Dubaja Expo. Srbija kao država, meni je to velika čast, prezentovala ta otkrića kao srpske inovacije. 4 meseca su bile prezentovane na Expo Dubai. Šta znači ponašanje materije? Hoću reći, ezoterija i sada se događa dok ja i vi razgovaramo, zato što nešto ulazi u vašu glavu. I to bi se smatralo formom delovanja na čoveka. Znači, mi kad kažemo ezoterija, ne radi se o mahanju rukama ili nekim metodama koje daleko nisu standardni. Na koji način ćeš ti transportovati
kodirane podatke da se kod čoveka pokrene neki proces. To je majstorstvo. To možda bude fiziologija, govor, pogled ili promena stanja okruženja. Aktivirati u ovom environmentu određene vibracije. Ako tačno znaš kako će ono uticati, na primjer, na ovog čoveka. I kod njega će se, na primjer, imunni sistem momentalno aktivirati i krenut će proces samoizlečenja. I to se smatra ezoterija. A realno niko nema pojma kako se to dogodilo. Sve to što pričam se zove visoka ezoterija. Eto, dajte pitanje dalje. I vi pritom ne upotrebate oči, nego zaznavu. Ne uporabljate pri tem svojih oči, ampak zaznave. Oči su samo organi koji dozvoljavaju registraciju signala u svom... Pazi, oči su čudo. Ljudi ni nemaju pojma kakvo je to čudo. I ti registruješ, pazi, postojanje određenog objekta na rastojanju od 50-100 svetlosnih godina, što se zove svetla. Ti se nalaziš tu, objekt tamo, i ti registruješ njegovo postojanje. To rade samo oči naši. Oni nama daju takve podatke, mi imamo predstave bogatstva, samo naša svest nije naučena kako se koriste oči. U mom učenju privatnom, jedan segment posvećen upravo treniranju oči. Zato što ovo ti je connection with everything. A mi ne znamo kako se koristi. A lahko poveste eno informacijo iz vašega šolanja, kako se uporablja oči bolj, kot jih uporabljamo v običajnem stanju? Samo da vidimo, katero smer to gre. Jako prosto. Sad ću reći vama. Opet banalna stvar. Znači, 2005. primjer ću privesti, vi ćete razumjeti. 2005. ja sam napravio neku konstrukciju u Holandiji gdje ja živim i onda država izglasala za gradnju te velike konstrukcije gdje unutar same konstrukcije se menja kompletno energetsko stanje. To je kao public attraction. I onda krenuli da pišu o tome i prišao jedan novinar ko vi, Ruben, I would like to have an interview za časopis neki. I interesantno, on i njegova žena, Manon, evo sjećam se imena, jako se interesovali materijom ezoterija, normalno na komercijalnom nivou. U Amsterdamu postoji jedna organizacija koja se zove OBIBIO, organizacijska organizacija, gdje ljudi dolaze koji su interesuju i navodno nešto nauče. I onda kaže, mi smo išli, znate, 2 godine na kurseve gledanja, viđenja aure. I kaže, i rezultat platili su neki novac, nije bitno, to nije jeftina stvar. Kaže, ispalo da ja nemam talenta, ali moja supruga par puta uspjela da vidi auru. Šta vi mislite, šta vi mislite povodom toga, da li je to moguće? Kažem, sad, da li imate otprilike 5 minuta? Da. Sedite, a sad radite očima to, a sad ovako, šta vi vidite? Ja vidim to. Čestitam, 5 minuta, to su vaših 2 godine. Ovo je tehnika. I čovjek je vidio auru. Šta će on s tim? To je druga stvar. Ali on za 5 minuta vidio auru. Samo zato što sam objasnio proces kako se koriste oči. I to je to. Ne samo auru. Ti možeš da vidiš i karakter čoveka. Ako znaš kako se procesira, šta znači karakter, kako posle oči ide, ajde kažem, koji je proces ili organ koji treba to da procesira i mozak tvoj dobije informaciju. Sasvim dovoljno je oči da ti znaš ovako. Na 4. mom kursu nivou, takozvanom, koji je najteže, on se zove kvalifikacija, kad čovjek zna kako se leči, bla, bla, znači on zna sve tehnike. I to najteže kvalifikacije, kad dolazi čovjek i kaže dobar dan. Od tog momenta njegovog dobar dana, on treba da zna određene parametre o tom čovjeku koji je ušao. To omogućavaju oči, bukvalno ovakav pogled. Sasvim dovoljan. I za oči ide već znanje kako se procesira da bi on znao njegovo emocionalno stanje, generalno trenutno emocionalno stanje, što definiše njegove prilaze, sumnje itd. Da bi na kraju krajeva znao kako pravilno prići ili da li ima smisla uopšte prilazi tom čovjeku. Eto.
Zakaj takšna znanja? Meni se zdijo to bistvena znanja za to, da človek res dobro živi. Zakaj ne pridajo v šolstvo takšna znanja, recimo? Pa dobro, ne v 100%, ampak recimo v Da, sad ću reći, 10%. ne u školstvu. Ipak ja se bavim visokom ezoterijom. Ako pitanje da li moja znanje se koriste od strane ekonomskih struktura, pa ja sam bio konsultant i trener Shella 3 godine, ja sam formirao kadrove, ne samo to. U ekonomskim organizacijama, šefovi kompanije, da, vlasnici kompanije kojima imaju ovoliko problema, a samo ovu glavu. I njegova glava nema kapacitet sagledavanja. Oni dolaze kod mene na private special course, što se zove Personality Performances Upgrade. Tako da to se koristi. Ja imam specijalno za te ljude kojih ne zanima ezoterija, kojih zanimaju povećanje njihovih mentalnih kapaciteta. Oni neće da leče, oni hoće, na primjer, ti imaš ispod sebe 500 ljudi u kompaniji i sve bombardujete. Sigurno ti treba da se menjaš tu. A kako ljudi menjaju? Idu na razne kurseve koji je obično vrlo standardni, a kod mene je tailor-made. Uvek to učenje se prilagođava potencijalima i kapacitetima konkretnog čoveka. Zato ja radim sa pojedincem uvek. It's like art, umetnost. Tako da se to koristi. A u školstvu, znate, to je malo komplikovana struktura. Radi se o deci, radi se o socijalnoj kategorizaciji deci i formiranje dece onako kako socijalno sredina hoće decu da vidi. Zato i gifted children obično postaju prosvetni. To ti je isto kao voziš automobil. Naprimjer, u gradu brzina automobila 40 km na sat. Znate zašto je to ograničeno 40 km na sat? Ne zato što postoje toga opasno. Zato što možda u to vreme put prelazi neka baka koja procesira jako sporo ili neka potpuna budala pijana, a ne zato što ti ne možeš da voziš i ti nemaš orijentacije. Znači, ono je prilagođeno uvek najnekvalitetnijom segmentu naše socijalne sredine. Isto tako i školstvo. Zdaj imam pa samo še eno vprašanje za na koncu. Glede na to, da je naš projekt Kompas usoda, znači kompas sudbina, kaj je za vas usoda, če lahko čim bolj se približava usodi?
Da li je najin sad intervju sudbina, dio sudbine Apsolutno. ili ne? To je takozvana kombinatorika slučajnosti, gde opet pod slučajnostu također ljudi podrazumevaju bezveznost. Slučajnost, to je mesto gde se seku dve linije. I šta može iz toga da izađe? To sečenje je slučajnost. Zato što moglo bi da bude i tu, i tu, i tu, i tu. Ali i tu, i tu, i tu bi nešto procvetalo. Ne treba vrednovati svaki događaj. Sad, da li će biti dobro je pitanje, da li će biti ovaj razgovor sudbinski za vas, sve zavisi od sledećeg vašeg koraka. I možda, na primjer, ne vi, ali neki od vaših gledalaca slušao ovo i njemu proradilo u glavi i on je krenuo nekim putem i za 10 godina ispalo da ovaj razgovor pokrenuo njegovu sudbinsku liniju. Za njega je to sudbinski. Za vas, samo zato što smo mi razgovarali, sada nije. Ali, da bi ovaj razgovor bio sudbinski, mi treba da se vidimo za 5-6 godina. Kad to procveta. Za sada to je samo prijatan razgovor i novo upoznavanje. Super je govoriti o toj sudbini jer mi jo tako banalno interpretiramo, ali ja mislim da je vrlo bitno dobro znati šta to je da bi mogli živjeti sa tom i razumjeti. Tako da, zato sam vam rekla, vi govorite mi nešto u sudbini da otvori neke nove oči. Ljudi moji, treba da, evo, sad nije za vas, nego za vaše gledalce. Molim vas, hrabro, bez strahova, lepota života u novim kreacijama sutrašnjeg dana. Ako sutrašnji dan ti nisi iskreirao nešto, besmisleno je prošao dan. Šta god, samo odluči šta god hoćeš da kreiraš. Pio si Coca-Colu, promeni na Fantu. I to je kreacija, znaš. Dobiješ novo iskustvo, možda neprijatno, ali je iskustvo. Možda neka ideja će doći kod tebe kad ti sa prolivom sediš u WC-u. Obično u WC-u dolaze nove ideje. Znači, u pitanju, šta treba da ja pojedem da dođe nova ideja? Zato treba eksperimentisati. Kao dete, novo iskustvo, novo iskustvo, novo iskustvo. Ne treba se plašiti i izgubiti staro. I staro i treba da se izgubi. A ne da ostane. Inače gledaš non stop film stari, ti postaješ star čovek. Vezuješ se za ono čega nema. A ti treba da se vezuješ za ono što postoji sada, a ne šta će biti sutra. Sigurno treba pretpostaviti šta bi moglo da bude sutra, ali da bi to nastalo, ti danas treba da napraviš korake. Ljudi se plaše praviti korake. Plaše se eksperimentisanja. Objašnjavaju to moralnim normama, moralnim kategorijama, realno ograničavaju sami sebe. Zato što te njegove moralne norme i kategorije nikoga nisu oštetili. Sad, ne treba namerno štetiti nekog pored tebe, ali ne treba se ograničavati tim moralnim kategorijama. Na kraju krajeva i moral se menja rapidno. Da li znate po statistici, mi danas, naša civilizacija, radi apsolutno sve što je bilo amoralno i zabranjeno 80. godina. Za nas je to danas sasvim normalno. Znači, ta moralna kategorija su veštačke socijalne kategorije tog vremena. Sad se formira novi moral, a ti si se zaglavio tamo. Hrabro, sa osmehom i život realno ima smisla samo kada si ti sa osmehom i zadovoljan. A tvoje zadovoljstvo treba da bude ne konformizam, nego kreacija. To je neki mali savjet. Super. Ruben, hvala za taj korak i za taj intervju. Hvala i vama, Taja. Bilo je super i upoznavanje i razgovarati sa vama.